sa 11 volontera koji su učestvovali u procesu imunizacije u našem gradu i koji su bili uključeni u rad call centra tokom prošlogodišnjeg vanrednog stanja prouzrokovanog epidemijom koronavirusa, danas su potpisani volonterski ugovori u Skupštini grada. Kako istakao gradonačelnik Vasić, želja im se simbolično izrazi zahvalnost za nesebičan rad, trud i požrtvovanje u prethodnom periodu. Ova pandemija je pokazala mnoga lica u svetu, a u vremenu kada je najpotrebnija bila solidarnost i volja da se pomogne ljudima, ovi naši volonteri su upravo to učinili. Danas ćemo isplatiti male naknade, zaista niske, jer su to volonterske naknade, ali je to jedna zahvalnost lokalne samouprave za sve što su učinili i što čine, jer su bili od pomoći, kao što sam rekao, i štabu za vanredne situacije i domu zdravlja, javljali su se na telefon, zakazivali vakcinu, prezakazivali vakcine i svi su zaista veoma zadovoljni kako su oni radili, počeo od nas iz lokalne samouprave do lekara i ljudi iz doma zdravlja, a najviše korisnici sa kojima ste vi bili u komunikaciji. Ja sam jedan od tih koga su zvali kada sam trebao da se vakcinišem, nisu ni znali naravno koga zovu, ne znam ni kome zovu, hvala na pozivu, ali sam se lično uverio u profesionalnost, u strpljenje i u ljubaznost svih vas. Volonteri su ponosni što su uključeni u ove aktivnosti. Za njih je to bilo dragoceno iskustvo i prilika da u praksi nauče nešto novo. Ja sam Marina Pešić, predstavnik sam svih volontera. Drago mi je što sam ovde sa vama, drago mi je što vakcinacija teče onako kako smo svi planirali. Ovaj poziv je vrlo plemenit. Preporučujem svima, ljudima dobre volje, da i dalje učestvuju u vakcinaciji, da budu uporni i naravno da se vakcinišu. Drago mi je da, htela bih pre svega da zahvalim i gradskoj upravi i predsedniku Aleksandru Vučiću na ovoj dobroj organizaciji i masovnoj vakcinaciji koja je vrlo uspešna i koja i dalje motiviše građane da i dalje dolaze na vakcinaciju. Bilo je i straha, bilo je i raznih situacija, bilo je i toga da sam narod ima neko nepoverenje u vakcinu, ali sve to kada dođu kod nas na punktovima, sve to jednostavno nestane i topla reč je uvek nešto najbolje od volontera što oni mogu da čuju i što njih motiviše da i dolaze na vakcinaciju. Ja sam Marija Dimitrijević, medicinska sestra pedijatrijskog smera. Trenutno volontiram na vakcinaciji. Pomažemo medicinskom osoblju i svim građanima kako bi se vakcinisali. Dosta su se ljudi do sada vakcinisali i dosta smo ljudima pomogli. Bilo je malo nekog dana naporno, nekog dana nije. Već sam volontirala u bolnici i u dečjem dispanzeru, ali naravno uvek je dobro da se volontira opet zato što se stiče se neko iskustvo novo i uči se posao. Svi volonteri koji su potpisali ugovore dobili su simboličnu naknadu od bruto 10.000 dinara mesečno za tromesečno angažovanje. Sami volonteri i gradonačelnik Vasić pozvali su sve mlade ljude da se u narednom periodu uključe u slične akcije.